Dobroveče. Dobrodošli nazad u Doki Doki, klub za ljubitelje književnosti, poezije, kolača i vrlo, vrlo neprijatnih social awkward momenata. Došli smo do dvomeđa, ovdje treba da izaberemo nešto. I interno smo se sa KPC ekipom dogovorili sa režijom, sa svima, da to bude Sayori. Tako je, ostajemo verni. Sayori! Ti stvarno misliš da bi ti spalio zbog Natsuki? Ali... Ona je tako slatka i zabavna okolo. Pobogu, pa priča se po internetu da je muškarac! Već sam joj video! It's a trap! Već je viđam svaki dan u klubu i onako. Uostalom. Ti stvarno voliš da idemo kući zajedno. Ne bi ih upropastio to tebi. A tako si plesav, Ichigo. Ponekad previše misliš o meni. No Natsuki zaslužuje to ako želi. Sayori, već sam se odlučio. Ne mogu nekada te skontam uopšte. Izvini. Uostalom, koja je poenta spekulacije nečega, spekulisati nešto kad se to neće desiti. Ja sam se zagrio za Moriku. Razgovor odluta. Kako čudna stvar da spomene i Sayori da je toliko stalo do toga. Ali želim da je poštujem i da je činim srećnom takođe. A sa druge strane, festival je za par dana. Ko zna šta će se desiti u to vreme. Za to vreme. Da. Okej. Okay. Hoćemo full on horror, brate, sad. Ajde. Znači full on. Full on. Horror. Da. Agonizing. Sticky. Meager, mislim da je pre. Meager, a? Strawberry. Dark. Masakr, da, okej. Okay. Je to Sayori poskočilo? Captive. Wow, okej. Okay. Captive, a? Captive. Ona se nema. Broken, unending... Chains and whips excite me. Gde si Chains video? Nisam sam rekao, pošto Captive. Broken. Da. Okej. Okay. Explode, marriage, papa, form, flee, happiness, imagination, passion, smile, ambient. Explode! Explode! Ruined love, sunny milk, variant kiss, cage. Cage. Pleasure, adventure, death. Ne može da uzme. Nema izbora. What? Šta je se njom i desilo isto i povlasno? A Sayori je skakala na death. Entity, Doki Doki. Clouds, despise, inferno. Inferno. I frightening dole. Inferno. Inferno. To je ono too deep for me. Powder, vanilla, awesome, melody, feather, peaceful, marshmallow. Ovdje sve pout, recimo. Pout. Infallible. Infallible i nepogrešivo. Da. Pout, dance, amazing. Puh. Šta god izbere. Awesome. Awesome. Tragedy, misfortune. A šta ćemo, tragedy, a? Tragedy. Inside rule, how is entropia? Entropija. Ili strah, brate. Strah. What the fuck? Ko je poskočio? Sayori. Na posljednja dva. Bože. Dete, ti imaš neke probleme. Fluffy climax, dazzle, lollipop, engulfment. Nije engulfment. Pain, skroz dole desno. Dobro. Music, sister, socks, friends, hair, giggle, spinning, lucky candy. Rain cloud. Fight. Da, mada to će vratno ova Natsuki. Sayori. Okej. Oni imaju neke... Anger. I da ćemo after image zato što smo sad pametni. Ajde. Yay! Destiny, I learned something. Jump. Ja mislim da su ovo reči koje se koriste u njihovim pesmama prethodnim. Vrlo moguće. Destiny. Mada... Destiny? Klikni. Destiny? Klikni! Ili Nightgown. Ili Destiny. Spavačica. Vidiš da voli density. Melancholia. Cape of Melancholia. I požuda. Melancholia, okej. Electricity, Hopeless. Hopeless. Pair, Family, Playjoy.
hopeless, brate. Aj. What the fuck? Nest. Nimble. What the fuck? Unrestrained, brate. Ajde. Eto. Opet smo nazad u čajci. A, čoveč. Opet sam poslednja. Ne sekiraj se, ja sam upravo stigao. Jesi... Reci! Si opet penčovala klavir! Da! Noći gledo imaš to, dosta odižeš iz penča. Prvo si im startovala ovaj klub, sada benčuješ pijano. Pa možda nije upornost. Determination nije upornost, više nekako... Jao, kako... Kad se nešto... Požrtvovanost. Ne, determination je kad se odlučiš nešto. Usresređenost, da, usresresređenost. To. Odlučnost, da. Odlučnost. Verujem, recimo da je strast. Prema teretani. I sjeti se da ne bi bilo kluba da nema svih vas. Ja sam super srećna što ste svi spremni da pomognete oko festivala. Totalno jedva čekam za festival. Biće totalno cool. Zar nisi ti kukala juče, Natsuki? Pa da, ali... ne pričam o našem delu festivala. Mislim, to je cijel dan u školi kada se igramo i jedemo raznu divnu hranu. Jedno zvučiš kao Sayori. Monika, da li obično imaju pržene lignje? Lignje? Da nisu to squid je hobot? Lignje, lignje, da. It's a lignja. It's a lignja. To je baš specifična stvar koju se raduješ. I love my calamari. Šta ti kao ne voliš lignje? Mislim, mi smo Japan, ono kao živa riba i ta fora. A, nisam rekao da ne volim. Uostalom, šta misliš ja kao baš ja? Zato. U imenu ti. Monika. E? Something Japanese. Da, tako se ne izgovara moje ime, reče ona lažljivo. Takođe, taj fazo nema smisla nikakvog u prevodu. It's all according to Keikaku. Keikaku Tori. E, čekaj, je li ovo japanska igra pa prevedena ili su ovo radili... Ne, ovo je pravi Amerikanac. Aha. Koji ne zna japanski? Koji je žešći vijabu, verovatno. Lik je speedrunner. Da, definitivno vijabu. I napravio najtežih nivoa za Super Mario Maker, The More You Know! Istražili smo. Useless trivia. Useless trivia. Ble. Zaboravi. Hajde da se fokusiramo za današnji događaj, okej? Okej. Tvoje reakcije nisu baš toliko zabavne kao što bi bile Jurine ili Sayurine ili nekako. Molim. Gde je Sayori, pobogu? Eto te! Sayori sedi za svojim stolom u ćošku sobe, gleda ni u šta. Odšetam se do nje. Ej, Sayori! Mašem svojim rukom ispred njenog lica. E? Opet si se pogubila. Izvini. Ne obraći pažnju na mene. Pričaj s nekim drugim. A sve okej? Jeste. Šta ne bi bilo? Izgledaš malo čudno. Izvini što dolazim do zaključka. For making you an ass out of you and me. O bog te! Pa nemoj toliko se brinuš o meni. Vidiš da sam fino. Sayori se nasmeši širokim osmehom. Nemoj da ti skrećem pažnju sa zabave koju imaš sa svima. Okej. Dobro, ako ti tako kažeš. Yeah. Zabrinuto pogledam ka Sayori pre nego što se okrenem ka ostalima. Ali, razgovor je već nestao u vazduhu. I svi su se vratili svojim uobičajenim aktivnostima. Možda bi trebalo da pitam Moniku da li je primetila nešto da se sa Sayori čudno dešava.
S obzirom na to da su se pripremale za festival, verovatno su provodile dosta vremena zajedno. Sramežljivo priđe Monici, koja je probirala kroz neke papire za svojim stolom. Ichigo, šta ima? Au. Izvini. Hej, ovo možda zvuči malo čudno, ali... Jesi primetila nešto da se dešava sa Sayori? Da se nešto dešava sa njom? Kako to misliš? Pa, možda mi se čini, možda preterujem, ali izgleda nekako snuždeno danas. A, stvarno tako misliš? Ne bih rekao da sam primetila nešto čudno. Monika pogleda ka Sayori, koja i dalje... idilično vuče gumicu... Odsutno. Vuče gumicu preko svog stola. Možda ima nešto na umu. But I'm surprised I'm not the one asking you. Kako da... But I'm surprised I'm not... A, kao... Mislim, iznenađena što... Te ne pitam ja to. Da, ali... O, okej. A, zato. Aha, okej, zato, dobro. Yeah, brain fart. Ti sigurno znaš bolje nego ja. Da, ali nikad nije bilo ovako. Uvek je pričala sa mnom o stvarima koje smetaju. Ali ovog puta kad sam je pitao, bila je veoma odsečna i odbojna. Izvini, znam da nije tvoj problem. Samo sam teo da te pitam da li znaš nešto. Tako da, zaboravi. Ne, ne. To je bitno i meni je to bitno. Mislim, svi smo prijatelji sa njom. Također mi je stalo do... psihičkog stanja. Svih mojih članova... kluba, znaš? Popričat ću ja sa njom. A? Si sigurna? Izgleda kao da hoće da je ostavimo na miru. Jesi siguran? Pa, brate, this back and forth. Možda je samo imala... Tvrdo vreme. Možda imala poteškoće da spomene sa o osobi koja je htjela. Interes, da. Osoba koja je htjela? Šta misliš? Ja ne razumem. Pa ono što nas pitala kad smo išli kući. A, možda je na umu, možda si na umu ti, Ichigo. Ja? Kako si po Bogu došla na taj zaključak? Pa, ne bi trebalo puno da pričam. Ali Sayori priča o tebi i više nego bilo kome drugom, znaš? Aha. Mnogo je srećnije od kad si se priključio klubu. Kao da je se dodatna svećica upalila u glavi. Šta, nani? Masaka! Sayori je uvek takva. Uvek je bila puna radosti. Ne, moje sunce. Ništa nije drugačije od toga kako je bila ranije. Tako si smešan, Ichigo. Da li ti nekad palo na pamet da je ona tako uvek raspoložena zato što... da je ona u stvari takva kad je pored tebe? Ah, možda sam rekla i previše. Izvini. Šta da radim? Šta ja znam? Mislim, dolazim do zaključaka. Trebalo bi da zaboriš šta sam rekla. Pokušat ću da pričam s njom, i nemoj da razmišljaš o tome. Za sad. Okej. Okej. Monika se nasmeši značajno. Znam da je rekla da zaboravim, ali znam da neću moći da izbacim njene reči iz svoje glave. Monika ustane od svog stola i prošeta se do dela učionice gde Sayori sedi. Gleda mi kako klekne pored nje i nežno popriča sa njom. Ali njen glas je toliko tih da ne mogu da čujem odavde. Slegnem ramenima i sednem. Kako bi preveo saj na srpski? Uzdahnem. Pa uzdahnem, da. Da uzdahnem. Znam da mi Sayori rekao da ne brinem za nju. Ali... I da se zaboljam sa svim ostalim. Ali to je... Nemoguće kad se ona ponaša ovako. Koliko mi je u stvari stalo do nje da me ovo tišti toliko? Nice, huh? Nice, I'm proud of that one as well, yeah. Okay? Flow broken. Sad mi se čini da se ja ponašam čudno.
Ali ne mogu ništa da učinim povodom tog pitanja, sem da sačekam Moniku. Ej, ti! Šta kažeš, ramena? Pa kao? Pa vidiš, ima ovde kao... Mislim, može da bude padding, ali nemam pojma. Neko... Wow, no, next, next. Okej. Okay. Stvarno nećemo to. It's a trap! It's a trap! Pogledam, vidim Natsuki pored mene. Ej, će samo tu sediš i da blejiš u prazno? Ne baš puno vremena, znaš. A, gomen. A, nisam mislio da te... da te zabrinem ili tako nešto. Nikada sam zabrinuta. Samo... Natsuki pogleda u stranu. Drži ogromnu količinu... A, ne. Drži... Volim ovog manga. Volim ovog manga. Drži... kako smo preveli prošli put? Drži jedno izdanje. Jedno izdanje. Mangi u svojoj ruci. A, da. Nešto se desilo na sekundu, ali sve je okej sada. Joj, ne opet. Nećeš čekati više. Pobogu, totalno mi sad činiš da se osjećam kao kreten. Ako ti nešto smeta, možeš samo da mi kažeš da te ostavi na miru i hoću. Mislim, pretpostavljam da nisi u fazonu da pričaš o tome ili tako nešto. Praktično je promljala poslednji deo rečenice. Ne, samo ja to činim da je veći problem nego što jeste. Od komarca pravi magarca. Od komarca. Nešto mi je Sayori na umu, to je sve. Sayori? Misliš o njoj? Da, nešto je smorena danas. Ali neće da prizna. Pa... ne mogu da se otresem ovog osjećanja da je se možda nešto desilo. O. Natsuki izdahne. Pa, pre svega... trebalo bi malo da radiš na izražavanju. Ali nema veze. Ti si joj najbolji prijatelj, zar ne? Pa, recimo da. Da. U tom slučaju, mislim da možda veruješ malo više. Ako si joj trebao, ne bi onda bila prva osoba koja bi to, wow, then you would be, onda bi ti bio prva osoba koja bi se obratila. Pa, verovatno si u pravu. Mislim, neki ljudi imaju samo prosto te dane u mesecu. Ne možeš da izbjegneš to. Znači, možeš ponekad. Always, sa krilcima. Ako ništa, verovatno ne želi da brineš o njoj zato što nije bitno. Da, upravo mi je to i rekla. Verovatno ne bi trebao da idem protiv njenih želja. E, upravo to. Ako je trebalo da brineš na njoj, onda bi to bilo mnogo očiglednije. Da. Trebao sam da razmišljam tako od početka. Natsuki provrti svoju knjigu, to jest... Petlja sa knjigom koju je držala u rukama. Ona ti mnogo znači, jel da? Nemoj da ti padaju lude ideje na pamet. Mi smo samo prijatelji baš dugo. Normalno je da brineš o prijateljima, zar ne? Životne lekcije. Naprimjer, ti si se brinuo za mene, pa... Nisam! Pobogu, ako si fino, ajde da poželimo i da nastavim sa čitanjem. Da, da. Smo opet u ćošku, nismo. Nas. Bleh! Okej, svi! Posle nekog vremena Monika pozove sve u klub. Zašto ne razmenimo pesmice sada? Pre nego što sam se snašao, sve se vratilo u normalu. Jeej! Svi su otišli po svoje pesmice. I ja uradim isto. Pogledam se direktno u oči sa Monikom i ona mi se nasmeši. Nadam se, to jest ovo, pitam se. Pitam se, šta je pričala sa Sayori? Pitam. Hoćemo redom, a? Ajde, ajmo prvo Sayori da raspoložimo. Da. Ajde. Ble. Fina je, mislim. Ajde, vidim već da ti se ne sviđa. Pa...
Ne moraš da si prinaš tome šta ja mislim. Na kraju krajeva, ti si opisao za nekog drugog, jel da? Verovatno Juri. Serio? Nisam pisao ovo ni za koga specijalno. Možda... Nije to što misliš, zar ne? Ali okej. Praviš da, to je. Praviš nove prijateljstva i to me čini srećno. A i ti si srećan, zar ne? U ovom klubu? Pa, naravno da jesam. Strava. Dobro je. To je jedino što mi briga. Hvala ti, Ičigo. Poneste mi vazduh iz nekog razloga. Sajori. Jel, ima nekih problema? A? Šta nije u redu? A? Ne, ne, ništa. Samo sam malo umorna danas. Hihi. U redu. Samo reci mi ako ti treba nešto. Hoću. Ali ne brini za mene, okej? Okay? Možeš da si igraš sa svima s ostalima sada. Ha, ako insistiraš. Jej! Idemo malo kući ranije danas. Sayori? Reci moj kad da nisam se baš dobro osjećala, okej? Okay? Vidimo se sutra. Pre nego što sam se snašao. Sayori veselo izađe iz učionice. Pevajući sebi, to jest... Pevajući sebi. Okej. Okej, that was weird. Natsuki? Mhm. Ble. Zašto svi to rade? O bože. Ovo je totalno korak unazad. Svidjela su mi se tvoje prethodne dve mnogo više nego ova. Mislim... rekla bih da ne mogu baš da budem ljuta na tebe što pokušavaš druge stvari. Drugačije. Ali dok god ne pokušavaš da impresioniraš Juri ili tako nešto. Ovo su nas provalile, vrati. Aha. Pa jebi ga, dating simulator. Bljak. Okej. Kao što si rekla, dozvoljeno mi da probam neke nove stvari. Zašto si toliko emotivna povodom ove pesme? Zar nije to kao... Ne bi trebalo to da bude kao kompliment? Ne? Ne, fuj! Nije da kao da me briga. Samo da jedna od nas u ovom klubu mora bude sigurna da ne blejiš okolo. Ne zabušavaš. Ne zabušavaš, blejiš okolo. Majke ti. Keve mi. Znači, da bog ti crkla i pala u grob. A šta ako se završi da me upravo ti uplašiš i da me oteraš iz kluba? Nije ovo da je horror igra, ali... ne bi bilo kao da bi ti to uradio, zaista. Da, upravo si. Stvarno je zabavno da blejim ovde sa vama. I jako treba da trpim tebe. Natsukin lakat... Body check! Mune laktom u stomak! Hokejaški. O, jeli? Možda ja ne bih trebalo da te brinem da te uplašim odavde, o? I to teram. Ja, samo sam se šalio. Ma znam. Ne brini, i ja sam. Haha. Bleh! Šta koji kurac? Da, sad rušno prevod. Kako ja zoveš to? Slažem se. Picom. To je stvarno zabolelo. Pička. Mislim, možda je drelo. Možda je bilo njoj smešno. Samo, šta pička? Povodom prethodne naše konverzacije, možda ima 3 kile testosterona ispod vrata. Realno. Čini mi se da to u stvari poenta. Stvarno treba da pripazim na usta oko Natsuki. Inače, to nikako. Natsuki ispruži svoju pesmu kao da se ništa nije desilo. I'll be your bitch. Izvoli. Ajde. Ja ću biti tvoja plaža. Tvoj um je toliko divan i toliko pun problema i strahova. To smanjuje tvoje čuđenje kroz godine. Ali danas imam specijalno mesto. Plažu na kojoj možemo da odemo. Obala se prostire van tvog vidokruga. More svetluca briljantnom svetlošću.
Zidovi u tvom umu se istope pre nego što ispred sunčanog sjaja. Ja ću biti plaža koja... Nemoj da mi mrdaš. Izvini. Ja ću biti plaža koja pere tvoje brige. Ja ću biti plaža o kojoj sanješ svakog dana. Ja ću biti plaža o kojoj tvoje srce preskoči zato što imaš aritmiju. Na način na koji si mislio da je te napustilo pre mnogo godina. Ajde da kažemo da je tako bilo. Zakopajmo tvoje tužne misli u gomilu peska. Kupajmo se u sunčanom svetlošću i držimo je u ruku. Operi svoje neosvojenu sigurnost u slanom moru. I nek ti budem sjaj. Ostavimo tvoja sećanja kao trag u pesku. Ne, oslobodimo te u vetrovitom moru. I ne zaboravi svoje razloge zašto si divan kada prisloniš svoje usne na moje. What? Sexual innuendos in my end of. Biće plaža koja opere tvoje brige. Biće plaža o kojoj sanjaš. Biće plaža od koje ti preskače srce. Na način na koji si mislio da si davno napustio. Ali ako mi dozvoliš da budem pored tebe, na našoj plaži, našem begu, naučit ćeš da voliš sebe ponovo. Dobro. Ali nadam se da ti za to ne treba Pornhub pretplata. Da. Osjećala sam kao da treba napišemo negativnim stvarima, pa sam želao da napišem nešto što ima malo lepu poruku za promenu. Inako, plaže su cool. Malo teško da pišeš o nečemu negativnom o plaži, jel da? Pa si odlučila da napišeš o plaži prvo i onda si ostavila poruku kasnije. Pa da, kao. To je samo zato što se desilo juče. Mislim, posle Juri sam shvatila da sam napisala malo pogrešno, napisala istu stvar. Ona je htjela da izbere temu o kojoj oboje možemo da pišemo ili whatever. Može stvarno da vidiš kako ona to radi. Tere nas da pišemo pesme o jednostavnoj temi, a onda pokušavamo da impresioniramo druge tako što smislimo nešto fancy. Pa, ali niko da me briga. Inako sam to samo uradila. Mislim, verujem da je moja ispala nekako je metaforično takođe. Ali ništa nije loše u tome da ovako nešto uradim s vreme. Na kraju krajeva, dobra vežba. Dobra vežba iz Benču. Dobro. Juri? Juri? I vidjet ćemo njuna za kraj. Ajde, slatkiš. A? Slatkiš. Ćao, Ichigo! Jesi razmišljao šta ćeš da predstaviš i da izrecituješ na festivalu? Evo, ja bi ove krvi naselio. Pa. Obitavanje u ovom klubu je jedna stvar, ali performansa ispred gomile ljudi... Morat ću još malo da razmislim. Okej, okay, bez pritiska. Šta god da uradiš. But. Znam da će ispasti super. I učinit će me mnogo srećnom. To nikako. Elem, ajde da pogledamo tvoju današnju pesmu. Ajde. Dam Monici svoju pesmu. Pre! Sjajan posao, Ichigo. Totalno sam imala u svojoj glavi dok sam čitala. Veoma, veoma metaforično. Ne znam zašto, ali nisam očekivala da napišeš nešto ovako duboko. Izgleda da sam te podcenila. Da, meni je najlakše da izgledam kao da su svačije očekivanja niska, šta god. Na taj način se računa svaki put kada se potrudim. Ha! Pa to nije fair! Ali uspelo je. Je znaš da Juri voli ovakav stil pisanja? Stil koji je pun slikovitosti i simbolizma. Za razliku od Sayuri koja voli da koristi jednostavne i direktne reči da opiše sreću ili tugu. Juri voli kada njeni čitaoci ostanu... kada njeni čitaoci moraju da izvlače značenje iz toga. Izvukao se. Da. Veoma izazovno da se piše tako efektivno. Da, dozvoliš ljudima da... dozvoliš ljudima da izvuku nešto samo po osjećanjima
ili da im dopustiš da analiziraju sve nuance. Za to je potrebno godine prakse i vežbanja. I čini mi se da Yuri je vešta u ovom trenutku. I nisam pitala do duše... ovdje sam se izgubio nešto, ne vezi. Čini mi se da ona nije ni blizu u tvom nivou. A ne brini mnogo o tome. Samo ti radi svoju stvar. Istražuj i uči tako što isprobavaš nove stvari. To nikako. Sad ću da podavim svoju pesmu sa tobom, okej? Okay? Okej. Okay. Ajde. Ko je nazak? Wow. Dama koja zna sve. Stara priča nam kaže o dami koja hoda zemljom. Dami koja zna sve. Predivnoj dami koja je našla svaki odgovor, svako značenje, svaki smisao i sve što je ikada tražila. A tu sam i ja, Pero. Wow, okej, okay, wow, ajde, line to malo. Oooo, brate, teo sam se spojlom ovo. Ja. Izvini, evo ga. Pero, izgubljeno da leti nebom žrtva vetra. Dan po dan ja tražim. Tražim sa malo nade, znajući da legende ne postoje. Ali onda sve me je failovalo. Ali onda sve me napustilo. Kada su svi otišli, kada su se svi okrenuli od mene, legenda je jedino što preostaje. Posljednji slab sjaj koji treperi u nebu. Do jednog dana, kada vetar prestane da duva, ja padnem. I onda padam i padam i padam još više. Laka kao perce. Suvo perce bez izražaja. Ali ruka me uhvati između prsta i kaže prsta. Ruka predivne dave. Pogledam jedne oči i nađem beskrajni pogled. Dama koja zna sve, zna šta mislim. Prije nego što kažem, ona odgovori praznim glasom. Wow, okej. Okay. Našla sam svaki odgovor, sve koje znači... Dah. I svaki je bio besmislen. Nema smisla, nema svrhe i tražimo samo nemoguće. Ja sam tvoja legenda, legenda koja ne postoji. A sa tim dahom, ona me oduva nazad i pokupim sljedeći dašak vetra. Nice, lep prevod Boki, I'm impressed. Yeah, I'm impressed. Znaš, čini mi se kada tražim odgovore i kad učim nove odgovore, BM. To su stvari koje daju smisao života. Život u smisao. Da. Ali ne želim da filozofiram ili tako nešto slično, ali to je kao moj um i o tome pišem. Aha, razumem. Nisam mnogo razmišljao o tome. U neku ruku, skoro je paradoksalno. Jer ako imamo sve odgovore, da zar ne bi onda smet počeo da gubi svoj smisao? Znaš, postoji jedna stvar koju sam primetio. Vi svi ovdje jedete previše govna. Izgleda da svi u klubu jedu previše govna. Izgleda da svi u klubu vole da pišu o stvarima koje su više tužne nego srećne. Aha, zar si iznenađen? Mislim, da je sve okej, okay, ne bi imali o čemu da pišemo, zar ne? Wow, okej. Okay. Ljudi nisu dvodimenzionalne kreature. Pa, I don't see any depth. Nema baš dobar, kažem, argument o tome. Nema. A-a. Ti bi, vajde, trebalo to razumeš bolje od bilo koga. Misliš, jednodimenzionalne? Da, to mislim. To nikakve. To nikakve. Evo, Monikin savjet pisanja dana. Da li si ikad bio previše stidljiv da podeliš svoje pisanje zato što si se plašio da nije dobro? Može da bude jako obeshrabrujuće da se dobije jako blag odgovor od nečeg za nešto što si uneo dosta truda. Ali ako nađeš drugi ljude koji uživaju u pisanju, onda podela postaje mnogo lakša. Jer umjesto da pričaš da je tvoje pisanje dobro, okej ili loše, oni će htjeti da se fokusiraju više na sve što je išlo u to pisanje i stvari na koje možeš da radiš, tj. Koje mogu da se unaprede. Veoma je ohrabrujuće na taj način
i to će te motivisati da nastaviš da se poboljšavaš. To je kao da imaš svoj mali klub literature, zar ne misliš tako? To je moj savjet za danas. Hvala što si slušao. A u sljedećoj epizodi? U sljedećoj epizodi pričamo o Juriji. Da, spremite se. Pozdrav! Pozdrav!